Od ponedeljka će za 330 mališana biti otvoreno 5 objekata u Rumi u kojima je moguće ispoštovati sve normative tokom epidemije. U selima će biti otvoreni objekti u Putincima i Platičevu, dok će u samom gradu raditi objekat u Prvomajskoj ulici, objekat Centar i objekat Kockica. Krećemo u 5.30 kao i uvek i deca dolaze do 7.15, znači roditelji će biti prethodno obavešteni o svim merama predostrožnosti, da moraju imati rukavice, maske kada dovode decu, da deca moraju preći preko barijere i roditelji. Na ulaznim vratima će biti sestra preventivne zdravstvene zaštite koja će izmeriti temperaturu detetu, roditelju, uraditi tu trijažu i zatim će vaspitač preuzeti dete i odvesti ga do radne sobe kada ga preobuje i kada se dete spremi, ide u WC, to je kupatilo gde pere svoje ruke i ulazi u radnu sobu. U cilju održavanja mera prevencije, Rumska lokalna samouprava donirala je i sredstva za higijenu i postarala se da od ponedeljka sve funkcioniše u skladu sa standardima. Uverili smo se da, a videli ste i sami da svi oni koji treba da budu ovde su ovde, da se dezinfekcija privodi kraju, da je higijena na zavidnom nivou, da su objekti u dosta dobrom stanju i ono što smo obezbedili, što je lokalna samouprava obezbedila za sve zaposlene, to su ove zaštitne maske, zaštitne rukavice, viziri, s obzirom da će svi radnici koji su zaposleni u našoj predškolskoj ustanovi, njih gotovo 200, biti angažovani bez obzira što radimo sa, rekao bi, 20% kapaciteta, odnosno 20% dece. Jednostavno, svi moraju biti zaštićeni, i oni koji dočekuju decu i roditelji, i oni koji sprovode, i oni koji rade sa decom. Kako je precizirano, vrtiću je opština poklonila 1000 pari sterilnih rukavica, dok je društvena odgovorna kompanija poklonila isto toliko hiruških maski. Uručen je i poklon od 1500 zaštitnih maski i 500 pamučnih, kao i 50 vizira prvenstveno za vaspitače koji će raditi sa decom. Danas su u objektima izvršene poslednje pripreme pred dolazak dece, dezinfekcija svih površina, uklonjeni su tepisi, a prvog dana će roditelji morati doneti i potvrdu od državnog lekara da je dete zdravo.